Konkurs za dodelu kredita za nabavku novih sistema i opreme za navodnjavanje u 2011. godini biće otvoren od 6. februara. Fond za razvoj poljoprivrede za 7 novih kreditnih linija obezbedio je 159 miliona dinara. To su kreditne linije za nabavku novih sistema i opreme u navodnjavanju, za zatvoreni prostor, plastenike, staklenike i opremu u njima, za podizanje višegodišnjih zasada vinove loze i voćnjaka, za pčelarstvo, za svu kompletnu pogonsku i priključnu poljoprivrednu mehanizaciju i za nabavku osnovnog stada u ovčarstvu i kozarstvu. Što se tiče ove godine, sredstva koja su predviđena za ovaj ciklus kredita iznose negde oko 150 miliona dinara, blizu 1450.000 evra. Ove godine su Pokrajinski fond za razvoj poljoprivrede i Vlada Vojvodine dogovorili da omoguće poljoprivrednicima koji kupuju mehanizaciju stavljanje hipoteke na tek kupljenu robu. To se do sad nije dešavalo i mi smo videli da to može da poboljša u svakom slučaju uslove naše, a da više njih konkuriše i da dobiju, ono što se kaže, mogućnost da svoje nekretnine i zemlje koje smo mi ranije uzimali stave za neke druge kreditne linije. Znači, ovo bi sada bilo konkretno da on sada tu mašinu založi i to bi sa nekom izjavom, ono što se kaže hipotekarnom izjavom i tako dalje, vodilo se da on ne može to da otuđi, a normalno tražili bi da ima garanciju da mašina da 2-3 godine najmanje garanciju na motor, menjač i sve to. To je znači elementarno i to se do sada nije dešavalo. Mislim da će to biti hit ovog momenta. Prioritet u dodeli kredita imaće korisnici koji do sada nisu koristili usluge fonda. Konkurs za dodelu kredita će biti otvoren od 6. februara do 1. marta, dok će konkursi za nabavku osnovnog stada u stočarstvu i kozarstvu biti otvoreni do iskorišćenja planiranog novca za tu namenu.